Tipo, thumbnailu. Danas igramo Brawl Stars, dugo nešto nismo snimali i za vas koji ne znaju, stigo je update novi. Samo da znate. Čisto onako, ako niste znali. Novi update, sve novo. Tako da možemo da krenemo. Imamo ovde neke questove, 200, 200. Pa sada, hajde ovo sa Rosom. Rosa i Brawl Ball. Tako, ajmo sada. Stefan Games 10 sport 1-0 for blue team. I da, pobeda. Tako je, pobjeda, 1, 2, 3, 4, 5, 12.345, za kraj, 2 prema 0, razbili smo ih, 4-0. Ajmo. E, za malo. E, nećeš, Frankenstein. Inače, ne pišite u komentarima, znam što govori Frankenstein, ali ja sam rekao Frankenstein, zato što za vas koji ne znate, ovaj brawler se zove Frank. To sam zato rekao, Frankenstein. I Kotovo, Lovotron, Scored, Metro War. Ajmo. Ajmo, ajmo. Za malo. Naša lopta. Ide Stefan Games 10 u napad. Ne može mu Grom ništa, ipak mu je mogao Grom nešto. A Bulga je dokrećio. Nažalost, šta ćeš? I ostavite like, subscribe na ovom klipu, dođemo što pre do 1800 subscribera, malo, ali baš malo nam fali, tako da ostavite like i sub. E sad dođi. Dođi. I nije došao. E sad brani Goša, Stefan Smoša. I Rapido Maja, on scored. 1-0. Dva nula. Ću da odradim ovaj quest. I da dođemo do 13. Što god da je na 13.
Hoću. Hoću blago. Ne. Kao što sam glup. E, sad su gotovi i nisu gotovi. Jaoj. I kraj. 2-0 smo izgubili Ghost. 46 do crtica. Scored Metro War. Jao, što nisi dao da ubijem GTA, što nisi dao da... GTA, nije GTA, nego GTA. Sorry, majne greška. I... Chris the Kiss je scored the goal. E da, dugo nismo igrali Brawl Stars. Za još Brawl Starsa. I ostalih igrica koje ćete vidjeti na mom kanalu, ostavite like, ne zaboravite subscribe. Brate, šta radi ovaj? Šta radiš ti, liče, propali? Wow, konačno si setio da daš gol. Ovo je stvarno glupost, svaka mu čast. Već u glupost nisam vidio učiniti. Tako da... Opa, 12, pardon, nije bio 13, nego 12. 12. I sad ćemo da uzmemo Bula. Prvo zato što imam quest za njega, drugo zato što je dobar. Ajmo. I dobro je, što znači da je dobro. Ovo je gotov. I kraj. Kad sam rekao kraj, mislio sam kraj. Trenutno u Brawl Starsu kraj za mene. Zato što... Ja sam u mobili, logično. Sad Jesse. Stvarno, zašto to izvela, nemam pojma. I nemam pojma kako smo uspjeli da primimo gol. Ma dođi bull, domakte the bull. Yeah. Ja sam ubio bulla. I bull je ubio mene. Tako. I glupo smo izgubili. Ajmo. Ali ajmo da ne izgubimo. Dobro, ovo je bilo ovako. I da, ovo je bilo ovako.
Kad ono... Brate, ja ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem koliko su glupi ovi moji. Ne mogu da verujem. Prosto... Nemam reči. Znači, nemam reči. Ostao sam bez teksta. Ostao sam bez teksta. Imamo sada... Ne, nemamo još. Da, još jedna pobjeda. I imat ćemo. I rip. Rip, Stefan. I gol. Nije. Jes. I rip. Palafus scored 1-1 is the score at the board. Kako je ovo sada bilo dobro. Nervoza. Bulova. Ajmo, ajmo, ajmo. Prvo prima da se rešimo. I ne, neuspešno, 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 match over, match over, najbolji match over, ljudi, otvorimo kutiju šta god da dobijemo, dobili smo, i kraj je ove epizode, ništa, naravno, tako je, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se video ostavite, obavezno, obavezno like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Želim vam veliki, veliki pozdrav!